I u nastavku o nama. Naša medijska kuća organizovala je dva dana koncerte pod vedrim nebom ispred televizije. Drugog dana RTV piknika posetioci su imali priliku da uživaju u melodijama velikog tamburaškog orkestra RTV-a, kao i u zvucima orkestra Aleksandra Dujna. Zvuci tamburaškog orkestra upotpunili su uživanje u prelepom pogledu ka Dunavu. Iako je bila vrućina, mnogi su odlučili da dođu i na drugi dan manifestacije RTV piknik Ponesi ćebe. Došli smo malo, eto, lepa atmosfera i sviđa mi se ovaj koncept piknika i koncerta na otvorenom i tako došli smo malo da se provedemo. Očekujem da bude lep doživlje i da ovo postane mesto gde će se i u buduće održavati koncerti. Sa kim ste došli ovde? Sa drugaricom. Kako ti se dopada? Pa, s obzirom na zgradu, televizija je velika i dopada mi se puno, pogotovo gornji sprat. Lepo što tako svi sede tu na tom ćebetu i ovaj, baš je lepo ovde. Televizija jako lepa i pogled je divan. Baš poznajem neke iz orkestra jer igram folklor, pa oni sviraju kod nas. Za zanimljiv program najviše zasluga poneli su članovi tamburaškog orkestra koji su se mesecima pripremali. Ipak zvezde večeri bilo je 25 sjajnih muzičara i solistkinja Milica Dugić-Ponjević. Izvesti odobrene pesme filmskog evergreen repertoara i tradicionalne neke evergreen muzike, ali u jednom specifičnom izvođenju koje će biti napravljeno tako da se pravi zvuk mog orkestra Aleksandar Duin, bubanj, bas, udarati klavir, recimo Blue Moon, Moon River, Akvarela do Brazil, Wonderful World. Tih popularnih hitova druge polovine prošlog veka, to su hitovi koji su obeležili kako neke čuvene filmove, tako najbolje izvođače koji su širom sveta poznati. Pored zanimljivog muzičkog programa, posetioci su imali priliku da obiđu našu zgradu i posete studije. Muzički program RTV Piknik mogao bi da postane tradicija naše medijske kuće i na taj način pokažemo građanima kvalitetnu muziku kao i da uživaju u programu naše medijske kuće.